I ćao ljudi, evo nas kod mene prva epizoda, kod PC je druga epizoda, drugi deo, link njegovog kanala u deskripciji. Snijemo Skywars na Macix Networku Romania.ro. IP će da bude na ekranu negde, sad ili si ušao, jesi? Čekaj. Da, jeste. Da, gde si ti? U koji ti boje stakla? Ja ću stavim normalno jer me nervira, ništa ne vidim ovakva. A nebitno, ajde, počelo. Znači, link od Pecinog kanala će bude u deskripciji. I moj će valjda da bude u deskripciji kod Peci. Ovo to, šatno se. Znači, to mi ne treba i tako, kakva stvari dobra. Mislim, sad će ljudi, wow, kakve stvari, ali ovdje inače OP čestovi su, znači, ovo nije ništa. Ovo je najbolji mač. Sharpness 500. Ubi ga. Znači, imam dva ova. Jedino što je dobro je ovaj mač. Ubio? A daj! Ja, čekaj. Mogu isto, ne znam. Hoćeš 10 minuta, koliko ti možeš da snimiš? Da, dobro, ajde, kaži kad. 3-4. Holiday. Samo da vidim... Koji ti boje stakla? Ja ne mogu da stavim obično stakla. Svetlu zelenu. Ovo sam ti tamo pravo. To. Da bi malo pre se nisam čuto čekali. Kako? Koliko ima često ovdje? Ja sam malo pre našao. Koliko ima često ovdje? Koliko me nervira. Ponekad me nervira. Eto, super, imam onaj mač. Ovdje li može da se dobije bow? Hoćeš nam lika u stvari da idemo? A došli. Sad će lik da doći već. Toliko koliko vidiš. Ubi ga. Ubit će me peco. Ne helpi. Si ubio? Tako je. Imaš gepu, brzo, daj mi. Daj jedan. I daj mi armora. Nešto. Ti si samo za kapicu bolje od mene. Hoćeš da idemo kod nekog? Na nekog. Aj na centru ovama. Imaš Ender Pearl? Koliko još imaš? A koliko još imaš Ender Pearla? Meni mnogo je. Su te ubili? Ajde izađi. Čekaj. Još se nećemo da idemo, sad ćemo da se krijemo. Kaži kad. Inače bi snimali na Faircraftu, ali nešto je zezno, ne možeš da snimaš.
Dalje može da se mrneš, Pecu s tvoje leve strane sam. Čekaj se. Da. Gde su... Dobro. Ja nisam, sad ću. Ja ne znam koliko imam ovog. 5 plus 23, mogu neki kit možda. Ovo mi treba. To što je meni... Skroz full. Koliko ovdje često ima? Kako hoćeš. Chestplate ili kapicu mi treba. Al diamond. Gdje si? Sad će lik da nam dođe, pazi se. Imaš način neki za mene bolji? Diamond ili sharpest bed. Imam jedan. Ja sam tu, gdje si sad? A si bio vamo, jesi? Za malo da te udarim. Gdje na centar? A tu. Čekaj me, čekaj. Čekaj da zakam. Ajde. Nego, dođi. O! Znam, ja sam full diamond. O, imam sharp 5, super. Kakve stvari, ovi su došli na centru. Ja sam ga 2 puta udario. Evo čekaj, imaš nešto za mene? Što smo isti, samo hoćeš na lika da idemo? Samo nas. Ne, Peco, šta si tu radao? O, ja. Eto ga! Ubit će. Čekaj, nemam health. Ne, to sam ja. Sad cipam mi ostalo. Čekaj. Sad mi zovu na Skype. Sekundu ćemo se regeneriše malo više. Kako hoćeš. A ima da me povedi sve jedno. Sve vjetlo ili ne? Ali ima bežanja? Čekaj sekund. A da, ajde. Aha, ja tebe ne vidim uopšte. Ko je pobedi? Nema veze. Dobro, ajde, ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, link Pećinog kanala u deskripciji i tako, subscribe njegov kanal i moj naravno i vidimo u sljedećoj epizodi, ćao!